Jelisaveta, pa što mi je drago što te vidim u Beogradu, malo ćemo se smrznuti. Jeste, nema veze. Ova prva šetnja. Ne, greme je toplina kraja. Čekaj, ja sve vreme mislim, je li Jelisaveta Orašanin ili Teodosić ili ima i crticu? Nema ni crticu, samo je Teodosić. Samo Teodosić? Da, da. Zašto onda nepravedno kažu u novoj predstavi Beogradskog dramskog igra Jelisaveta Orašanin? Pa u pozorištu kažu Teodosić, ali valjda su navikli na to moje umetničko prezime. Aha, pa onda ja nekad ne mogu ni da ispravljam, ali i Orašanin isto pravilno, ali nekada možemo ga nazvati umetničkim prezimenom. Dakle, koristit ćemo u ovoj emisiji Teodosić. Da se Teo ne naljuti. Pa neće, to, da se ljuti kao ali. Jesi pristala na njegovo prezime po dogovoru ili si ga iznenadila? Iznenadila sam ga, da. Stvarno? Pa ne znam, ja sam nekako uvek, pre nego što sam razmišljala, još dok nisam upoznala Miloša, kad sam razmišljala to udaja prezime, naravno to kad smo deca, uvek mi je bilo, jo, nikad neću promeniti svoje prezime, moje prezime je tako zvučno, tako su, za moj posao moje prezime. Da, da, da. I onda sam posle počela da razmišljam o deci, kada je došlo to već sa Milošem, kada smo već kao stupili u taj razgovor za brak, i onda sam posle razmišljala, pa čekaj, stani, ja ću jednog dana da imam decu s ovim čovekom i moja deca treba da se prezivaju, ali tako, Teodosić, a onda ću da budem Orašanin, onda ću budem, mama, kako si ti Orašanin, a tata Teodosić, svi smo Teodosić i to mislim da je, ja po toj nekoj logici idem. Čekaj, zapamtit ću ovo, kad smo razmišljali o stupanju u brak, ja mi zamišljam. On je razmišljao, mi smo se videli 19 puta pre nego što smo se venčali. Stvarno? Da, ukupno, 19. put je bilo ovako kad smo stali ispred oltara i onda je to bilo najsmešnije, stojimo i sad idu one zajedničke fotografije i on kao, ovo mi je tetka, ja kao, dobar dan, je li saveta kacke, ovo mi je brat, ej, kao, čao, Jelisaveta, ovo mi je sestra, ej, čao, slika, tako da, niko nam se nije mešao što se vidi. Je li to nešto, ljubav na prvi pogled, kad nekog sretiš pa posle 19? Da. Kako se to prepozna? Pa ne znam, oseti se. To je tako, ne znam. Sve je kao diva filmovi, klecaju ti kolena i to. Otprilike, da. Pa evo sad tu su i Petra i Bogdan, pa onda imamo još dosta kao iza toga da opravdamo taj prvi pogled. Ali to baš zvuči apsolutno romantično. Jeste, da. Ono što ne zvuči apsolutno romantično je to da smo ovde došli da bismo ispričale simovi kiše i to priču o tome kakva si kad si bila mala. Videla sam ti ćerku da je protrčala ovuda. Jest. Poštujem to što ne slikate decu. Ne snimamo, da. Neka se sačuvaju koliko god mogu od kamera i fotografa, da ih ne prepoznaju ljudi. Ja mislim da će im biti još lepše, pa posle neka biraju šta će biti. Ako žele ispred kamere, nek izvole. Absolut. Ako ne žele, imaju i to pravo. Pa eto, to dodatle da mi stvarno ne volimo slikamo decu i hvala vam na tome. Ali tolika si bila kao ona kad si trčkala istim ovim putem i mogla da se završi fatalno. Da, to je bila 92. 31. maj. Sećam se, bio je dan škole Kralj Petar I, na koju tu prirodu smo mi trebali da idemo, sestra i ja. I krenula je neka kiša. Moja mama ima jako nizak pritisak i verovatno je tako bunovna to i dozvolila. I dozvolila nam je prvi put, znači ja u tom trenutku imam 4, sestra ima 8. I bio je dogovor da ne smemo pređemo ovu crtu, to jest ovaj deo gde je biciklistička staza. Dobre. Dotle smo smele da idemo i to je sestra znala, to pravilo. Čak i kad smo s njima dotle i ne smemo prelazimo i to sam ja vrlo poštovala do tog dana. I onda sam se zaletela, sestra naravno, to se sećam, kao, jao, jecko, nemoj da ideš tamo, gde ćeš, ne smemo. Ja kao, ma, sve je okej. Strčala sam dole s drugaricom, bila neka gajba, to se sećam, sa čim ne znam, verovatno su bile neke konzerve, nešto je meni svrak je to zasijalo. I sad kako je ovo ovako, Dunav tu, imamo deo ovako stepenica i ovo sve ostalo mahovina. I ja sam se okliznula i upala. I davila sam se, davila. Došla sam, to ja stalno govorim, do odjevne špice. Stigli smo do onih sličica sponzora, već gotovo. Ja se sećam da su se neke dve žene sunčale kod tog drveta, to je skroz dole sam se davila, kod tog drveta na nekoj ležaljci. Sećam se te drugarice što je vrištala. Sećam se nekog čoveka koje... Bukvalno sećam tako tih nekih delova. I onda sam se isključila. I probudila sam se u kadi. Sestra me tuširala. To je tad sam u stvari se dozvala. Sećam se mame koja je ušla i nije shvatila zašto sam ja potpuno obučena. Da mi sestra drži tuš iznad glave i onda je sestra objasnila sve kako se šta desilo.
Onda je mama strčala dole da vidi gde je taj čovek, međutim on je samo mene doveo, to je doneo me, predo me sestri, ja sam se verovatno probudila tu pred lift. I sutradan je mama došla na posao i kolega je rekao, jao, spasi, što nam nisi rekla da ti se dete davilo u Dunavu? I mama kao počela plače, kao jao, ne pita me ništa, katastrofa, ne znam, kao pa ko je čovek? Pa kao sad ja s njim inače pecam, ide sutra na ratište, pa kad se bude vratio, ja ću verovatno tu njega da sretnem. Od tad ja više nikad nisam čula nikome spasio, ako se prepoznate u ovoj priči, molim vas mi se javite. Da li se on vratio, nije se vratio, to se sjećam posle na akademiji, ja sam jako dugo imala taj neki san gde je strašno, najavi sam potpuno, jako je jako svetlo iznad mene i neko ovako mi pruža ruku i prilazi mi baš blizu. To je u stvari taj trenutak mog davljanja i isključivanja, to sam te kasnije shvatila, mislim kad sam pričala to sa psiholozima. I sećam se da je Pele, moj profesor glume, tad su mi baš intenzivni ti snovi bili na fakultetu, da mi je Pele rekao, zapalite sveću, zapalite i za žive i za mrtve. Ne znate, možda njegova duša luta. Ja rekao, jao, ja sam profesor, nadam da ne luta, nadam se da čovjek živi, da će se javiti. I kao, zapalila sam sveću, nisam posle toga više sanjala, ali nadam se da ne luta duša i da je s nama čovjek i hvala mu na tome. Zamisli kako bi bilo lepo posle ove tvoje priče da on dođe, recimo, na ulaz Beogradskog dramskog pozorišta i da te potraži. Ja bih to obožavala. Da. Stvarno, da, molim vas, javite se. A moja mama prvenstveno je, verovatno, pre mama, to jest roditelji, nego ja nisam ni toliko svesna toga, ali sam veoma, veoma zahvalna na tome. A mogu da zamislim brižnu mamu koja vidi nokte koji su se obrnuli naopako od grebanja? Ja sam skroz, potpuno su mi nokti bili polomljeni, krvavi. Ja sam se verovatno jako dugo borila, nisam znala plivam, imala sam 4 godine tada. Tako da je bilo onako, ja mislim, više traumatično za ljude oko mene nego za mene, jer sam bila premala, ali sad kad vidim Petru i sad ovo kad si rekla da je zapravo to, Da, dobro, brineš o Petri, ali verovatno su ti psiholozi rekli da se deca posle takvih traumatičnih situacija u životu sklanjaju od svega što može da bude opasno i budu više oprezni nego što bi bili. U tvom slučaju to nije tako. Pa nije. Nekako moji su preko toga... Ja sam, u stvari, prvo bila jako živo dete. To je bilo nezaustavljivo. Pa otud i moje vožnje motora, otud i sve... Sa tatom? Sa tatom. Dobro, to je pod kontrolom. Moj tate radi u krvnim deliktima. I ja mislim da je on uvek išao, to ja se uvek zezam, sestri, ja nismo vaspitane, mi smo dresirane. I onda smo mi nekako uvek išli time, tata, ti moraš sve da znaš, nikad ne znaš kad će nešto da ti zatreba. Tako smo toko klinka, sam vozila motor, pa ima taj snimak, ovde, baš na Dunavskom keju, ja sam 4. osnovne, ja vozim motor, skutera i za mene su drugari na rolerima. Kao mislim, to je drugo vreme bilo, to su 90. i to je potpuno drugo odrastanje, pa i taj Tomoš četvorka koju sam vozila. A ja nemam nekako strah, stvarno se ne plašem ničega i to mi je valjda ostalo od roditelja. Moji roditelji su stvarno neustrašivi ljudi. I tata isto to vozi motor, paragliding, windsurf, ne znam, svašta nešto ima u svom CV-u. Petru sam ja naučila da pliva, tako da Peka sad kad bi upala, izašla bi. Tako da mislim da je odatle ide to. Sad 3 je ona krenula lepo na časove plivanja, a i ona je neustrašiva. Tako da što više stvari ću se potruditi stvarno da ih naučim. E, ali o toj ljubavi prema ekstremnim sportovima o kojima rado govoriš. Sa osmehom. Da, i o tome da to nema granice, svedoči i pročitak negde želja da šta je pred tobom, skok pa s padobranom. Pa da, iz aviona, to mi je ceo život želja, nego nikako nisam uspela da se organizujem. Kad smo snimali Vojnu akademiju, dogovarali smo se sa vojnicima da ćemo to da uradimo, međutim uvek se nešto izjelovilo, uvek su bila neka snimanja, posle sam bila trudna, posle sam bila opet trudna, to je pre toga bila korona. I sada imam 2 male dece, ja ću dobro razmisliti pre toga, ali... Malo je neodgovorno, jel da? Pa malo, samo mi je zbog toga. Šta ti muž kaže na te ideje? Moj ti je palo na pamet da skoči. Mislim, on je neko ipak racio u ovom priču. Znači, glas razuma u porodici te odnosi. Pa mora neko da bude. Bilo bi malo nenormalno da smo oboje takvi. Ali da, eto, mogu da kažem da imam balans u mojim odlukama. Ali ja, na primjer, bungee jump nikad ne bih radila. Ne znam zašto. Možda imam disku s jednim. Pa mi je odatle, kao da me nešto ne cimne. To mi je odatle ide. I to me uopšte ne privlači. Inače, se ne plašim visine, nije mi kao aviona, toga. Ali...
to, taj skok, to čim je to tako tu stoji, to će se uraditi, da, samo eto, da, možda deca ja malo još da porastu. Dok kad postaneš baka, znaš, kao ona pa onda nema više odgovornost. Sa unučićima da skoče od ozgo. Ali je savjet o tome kako je tebi izazov samo ono što je dosta neobično, svedoči da si ovih dana 9 sati snimala u ledenom bazenu. Bio je topao prvih 30 minuta. A ostalih 8,5 sati. 8,5 sati je bilo. A šta si snimala? Pa snimali smo Dream Team, seriju komediju sa Dejanom Zečevićem. To je sad nastavak, drugi deo. Pa mislim, nisam jedina koja se smrzavala u tom bazenu. Bilo je, stvarno, prvi 30 minuta je bilo prijatno. I onda je krenulo nešto se hladi, ne znam što je crkla neka pumpa, ne znam šta. Ali snimajući dan je krenuo i tu se više niko ništa ne pita. To se mi uvijek zezamo. Volim glumu zbog glamura. Da, to uveče, to kad smo igrali te dečije predstave, klasne, novogodišnje, pa onda u tržnom centru, pa onda prolaze ljudi s kesom, pa vas gledaju visi za preslače. Kao, je ovo samo gluma, samo crveni tepih, samo zbog toga radim ovaj posao. Pa eto, tako i taj bazen 9 sati, da, malo smo se prehladili. Dobre. Ali dobro, to je valjda deo ovog posla. Predlažem da idemo na toplo i sigurno u Beogradsko-Dramsko, zato što ti ne treba još jedna kijavica jer te čeka Bolonja posle ovoga. I mislim, pravedno je da je emisija počela na Dorćolu, pošto si ti tako Dorćolka 100%. Ja sam 100% Dorćolka i vrlo se ponosim time. Petru učim da je isto Dorćolka, jedini kraj koji zna u Beogradu je Dorćol. Dobro. Upisala sam je čak i u vrtić na Dorćolu i sad sebi pravim potpuni pakao, vozim s vračara na Dorćolu do nekog lokalnog patriota. Patriotizma, potpuno neopravdano da ubijem sebi 2 sata u prevozu. Ali da, volim Dorćol, uvek se vraćam Dorćol, odrasla sam ovdje, išla sam u osnovnu školu. Ovdje imam 4 najbolja prijatelja sa Dorćola i dalje se družimo. Mislim, i dalje smo najbolji prijatelji, kumovi. Tako da me dosta divnih stvari vezuje, što od detinjstva, odrastanja, škole, pa poslije fakulteta sa Dorćola sam isto išla. Baš volim ovaj kraj, neko sam uvek sigurna u ovom kraju. Kao ne može mi niko ništa u moj kraj. Da, da, nije baš često to da se čuje za Dorćol, ovdje sam baš sigurna. Da, pa baš zato sam sigurna, što to ne može mi niko ništa u moj kraj. Gde si pošao? To je kao, to je ta neka psihologija koju mi Dorćolci imamo. I plus, opet kažem, 90-te kojima sam ja odrastala, mislim da ima i toga. Kao, ovo je tvoj kraj, ovo je tvoja teritorija, ovdje ne smo niko da te dira, ovdje si siguran. I neko mi klinci smo išli kroz to tako samouvereno i sigurno. Imali sam ja i situacije to i sa skakavcima i ovo ono, da, tih 90-ih. Niko ti nije izuvao patike tih 90-ih. Pa pokušali su da mi uzmu u 90-ih, ne meni, nego drugarici. Drugarici imala telefon. Jesi branila drugarici? No, jednog sam stavila kao, ko si ti, kao je naš kraj? Bože, me prosti. I on se, to je predugo, vjerovatno njemu trajalo, to je naša rasprava i dečko se okrenuo i otišao. Odustao. Kao, ne vredi, ne, ove dve devojčice, a njoj zvoni telefon, to se sećam u džepu. Kao, daj vam telefon, klinke smo baš bile. I to mi je bilo ispred zgrade. Ali to su te 90-te i to je taj neustrašivi duh neke pripadnosti. A jel sve u životu gledaš tako kao što gledaš te 90-te i to odrastanje? Kao sve okreneš na lepo i na smeš? Pa da, na cvetiće, ružičaste naočare, sve je prelepo. Moja mama mene uvijek znači, ma da, ma ko tebe pisla, ma da, sve, pogledaj šta je, ne znam, mi nešto objašnja. Ma dobro, mama, to sve rešive stvari. Tako da stvarno idem tako nasmejeno kroz život. A mislim, to je verovatno i zbog odrastanja kako sam imala i zahvalna sam roditeljima i sestri i svima bakama, dekama koje su uticali na to. Pa slušaj, nije uopšte čudo što tebe tvoje kolege obožavaju, ti im dođeš kao life coach. Pa jeste, pa da. Trener, kondicioni, dobro, i life coach, kao dva u jedan. Ajde da ne stigneš mokre na predstavu, pratite može. Nas. Mada su i snimatelji zdorčala, mislim pa da pa onda sve vam je jasno. Vidim izdrživi momci, kao... To, to. Glumački salon, kako to glamurozno zvuči, jel da? Vrlo. Ne, zahvalni smo što imamo sad ovaj salon. Neko imamo svoje utočište, ovo je ranije bio Bife. Kad se sećam, kad sam počinjala, a i svi se sećaju i sve premijere, još ne znam kako smo mi to uspevali tada. Sve premijere smo bile ovde. Evo u ovih, ja ne znam koliko ovde kvadrata ima, svi smo uspeli da stanemo i da se isčestitamo i da i da ostanemo poslije, da zaglavimo do jutra i neko da beži kroz prozor. Tako da imali smo svašta ovdje. To kako izgleda realnost, a kako su izgledali klinački snovi, verovatno ima neke razlike od onog vremena kad si govorila gluma, gluma i samo gluma. Prvo je bila gumica, šta ćeš biti kad porasteš, bit ću gumica, a onda posle glumica pa sve dalje. Pa razlika je, ja stvarno uživam u svom poslu i uživala sam u studentskim danima, nisam ni mogla da zamislim da će studentski dani tako izgledati.
da ću steći 12, to jest 11, ja sam 12, najboljih prijatelja, da ćemo prosto biti umreženi toliko i ta akademija je stvarno nama donela mnogo toga dobrog. Da ćemo imati predivnog profesora, da ćemo imati sreće, eto, nekako kroz celu karijeru, ne samo ja, nego i cela moja klasa i to je ono što Pele kaže. Gluma nije trka na 100 metara nego maraton i uvek ćemo se nekako držati i ići kroz tu, kroz tu glumu svi zajedno. I mislim da sam još više iznenađena ovom glumom nego ono što sam zamišljala. Ja sam mislila da je gluma to premijera. Aha, aha. A ne znajući šta stoji iza celog tog procesa i kako izgleda cel taj proces u glumi, to u pozorištu, te probe, onda na snimanju, ono, malo opet smo pričali 9 sati u bazenu, onda plaćanje računa tako što ćemo igrati još 100 nekih predstava, onda paralelno na studentskim danima sam čak pravila cvetne rajfove. Aha. To su bili rajfovi za devojačko veče, pa sam onda već počela snimam Vojnu akademiju, pa kad se nalazim sa devojkama kojima prodajem, kao da, ja, pa kao možemo slikam s to, pa ti ovo praviš. Pa mislim da, tako malo, stigu infostan, pa kao moram da napravim ove rajfove. A spretna si, jel to znaš rukama? Jako to. Volim, ceo život sam volila sve te sitne stvari s rukama, od plastelina, gline, nekako baš to... Blago tvoje dece, sad se igraš onoliko. Smiruje me, da, pa ne, pa igram se pa onda poludim, kad mi onda sruše tako neki moj umetnički rad. Pa sam onda rekao, ne, sad samo vi, kako Petra spojiš sve boje, vidiš da će biti crne. Moraš da odvojiš bar malo, ono to sve smulja, pa što, pa kao imam oblik. Tako da, Pa izgleda da su tebi isto tako vaspitavali, mislim ti si imala, kažem, stručnu majku, koja je defektolog po struci, onda je to bilo školsko vaspitavanje. Pa jeste. Znao se red, rad, disciplina? Znao se, zna se i dan danas. Aha. Mora svako da zna svoj zadatak i nekako to je ostao deo toga. Definitivno sam tako vaspitana, pa tako ja i moju decu malo. Ali rekla bih ponovno što sam čitala da si imala mogućnost izbora, verovatno i ti i sestra, da hoćeš klavir pa nećeš klavir, pa hoćeš violinu pa nećeš violinu. U mojoj kući su uvek slušao to Gypsy Kings, slušala se klasična muzika, Barry White, to su neki pravci koji su moji roditelji ceo život slušali. Nama je to ostalo kaseta jedna, to Barry White, Gypsy Kings do mora, a u Rickards smo imali neku drugu opciju, Tai Chi, kao... te neke druge hitove, Bajaga, Riblja čorba, tata moj volao Led Zeppelin i onda mi je to tako nekako ostalo. Moj tata svira gitaru, pa sam ja uz njega naučila sviram gitaru, to sam ovuki smo oboje, violinu sam to upisivala, napuštala, upisivala, jer sam ja zamišljala da to tako izgleda kao sa CD-a kad se pusti. Odmah, ne moraš da vežbaš. Ma ne, bez jednog tona ja iste sekunde krećem da sviram, naučila sam da držim gudalo i to se tu završilo, a klavir sam završila, da, ali doduše vanredno. Jer nisam mogla to da idem 6 godina, to mi je bilo, ali mogu ja to odmah da naučim da sviram? Kako će to da izgleda? Pa vanredno. E pa dobro, znači treba da dođem da spremim ispit, da. I onda sam to tako spremala ispit za ispitom i tako sam završila klavir. Jesi tako nestrpljiva u životu inače? Naučila sam da bude manje nestrpljiva, ali ja sam. Da, ja sam, ono, mene su zvali svraka kad sam bila mala. Kao, znaš, ono, kao, e, vidi, to mi je sestra stalno radila. E, vidi, Jelly. Ali, kao, ne zanima me šta. Šta je? Šta? Evo, da, prepisat ću ti svesku iz matematike, samo mi pokažeš šta je. Užasno sam radoznala. Bila sad to valjda sa godinama i mojim živcima i strpljenjem malo popušta i nekim drugim bitnim stvarima u životu, ali da, vrlo sam radoznala. Ali sestru pominješ kao ključnu figuru u životu? Apsolutno i dan danas. Sestri, ja smo nerazdvojene stvarno. Od uvek bili, prosto detinjstvo nam je tako bilo da smo bili usmerene jedna na drugu. Ona mene prihvatila kada sam ja upisala fakultet ove Milice. A, jel tako? Dobro. Da, i ona to zna. Ali mala je razlika u godinama. 4 godine. To jest ona bi sad rekla 3, pošto sam ja 88, ona 85. Dobro. Kad smo bile male, ja to uvek govorim, kad smo bile klinke, ona uvek govorila 4 godine je razlika. Sad kako smo se približali, ili saveta, 3 godine je razlika između nas. Ti su 88, ja sam 85. Ali kao, 3 godine i 9 meseci, to je naš konačni rezultat. I sestri, ja smo, mnogo se volimo, sada imamo i decu i naša deca su povezana, Petra i Pavle su nerazdvojni i to je plakanje uvek kad nisu zajedno, plakanje kad su zajedno, tako da godinu i po dana razlika između njih dvoje, ali smo nerazdvojni, stvarno. Mnogo volim svoju sestru, ona mi je podrška i kad god imam neki problem, prva je ona koju ja zovem. A, prva? Da, prva, definitivno. Prva mi je i ono favorites u telefonu. Sestra, da. Jesi nekad odela sestru da je nešto uradila? Nikad u životu, ni dan danas nisam odrukala svoju sestru, tužila ili kako se to, koji izraz mogu da iskoristim. A ona tebe?
Uvek. Da, mislim, kad sam bila mala, uvek i za ono što nisam uradila, ja sam uradila. Bilo bi bolje da Milica ne gleda ovo emisije. Ne, pa zna ona to sve. Ja sećam na Zlatiboru, to nikad neću zaboraviti, mi imamo vikendicu iznad jezera Kokin Brod. To su ovaj, još baka i deka ovaj, napravili. I stalno smo bili tamo i leti zimi. I onda na tavanu smo imali garderober sa tim nekim, kao, to je to orman sa starim stvarima. I to su bili, ne znam, gunjevite, neke debele jakne, o. I onda meni sestra, ej, ajde, tuđi, kao, jecko, dođi, samo da ti ja jednu jaknu, drugu, treću, četvrtu, i gurne me ovako, i ja ovako padnem. I ona kao, vidimo se za večeru, i ode. I sad, ja sam sve faze prošla, ja sam počela plačem, da vrištem, da kukam, da molim, pa da se smejem, pa opet da plačem. I to sad trajalo, verovatno, sat vremena. I kad je već došlo vreme ručka, znala je da mora da dođe da me skine, ali ja nisam mogla se pomerim uopšte, ali ni tada nisam odrukala. Tako da mi je sestra stvarno meni sve. Ali sestra ne živi blizu? Pa sestra, ja živim sad preko, pa ne, ali inače sestra na Dorćolu, da. Pa svi smo na Dorćolu. Kako si ti navikla na te seobe? Ja mnogo volim da putujem, uvek sam volila da putujem i sve pare uvek koje sam to i od tih cvetnih rajfova, tako su ti cvetni rajfovi nastali, čuveni, je, tako što sam uvek želela da imam za avionsku kartu, da otputujem i da kampujem i da idem bilo gde i da istražujem nove kulture i da probam sve što mogu da probam, apropo te radoznalosti i to. I onda mi je otud to ostalo da mnogo volim da putujem, pa mi tako ni te selidbe nisu uopšte teško pale. Naprotiv, veoma im se radujem. Sjećam se kad je Miloš potpisao za Clippers-e, ja sam dobro, prvo u Los Angeles kao takav grad je fenomenalan. I za videti, a ne za živeti, ta 32 kišna dana tokom godine i to sunce u kome se budite svako jutro je prelepo. Tako da mi je stvarno bio izazov i jedva sam čekala da spakujem kofere i da odem. Ne iz razloga što sam bežala od nečega, nego zato što prosto volim avanturu bilo koje vrste. Pa mi je tako došla i Bolonja, pa tako i svaki put gde god da treba da idem i stvarno mi nije teško. I sad kad imam i decu, jedan kofer spakujem, otputujem, idemo. Pa su sad tako deca i navikla da stalno putuju. Ali to izgleda kao da seliš čitav život. Pa na jedan kontinent, pa se vraćaš na ovaj kontinent. Da, to je prve godine bilo šta ti treba. Nosila sam albume, nosila sam vazu. Ne, to su strašne stvari šta se to sve nosilo. E onda kako dolazim svaki pa kao onda cimam kogoda mi dođe, minimum po dva kofera mi donosite, to je meni sve jako neophodno. Dobro. I onda kako prolaze godine, kad deca ranije kad smo putovali to bez četiri kofera, ne počinjem put svoj, a inače sam osoba koja putuje s ručnim. Znači nije sad da mi je to ostalo da uvek nosim sve sa sobom, nego prosto taj prvi susret sa životom u inostranstvu, sve mi je potrebno, tamo ništa neću naći, kao sam budalaština. Mi, otprilike mikser sam spakovala, zato što ne znam ja koji Amerikanci mikser imaju kao druga struja ili saveta, ne možda nosiš. To je otprilike ta varijanta bila. Ne bukvalno, ali parafraziram. Tako da mi je iz godine u godinu su se koferi sve više smanjivali, moje potrebe za tim šta meni zapravo sve treba i šta u suštini treba. U suštini trebaju ljudi, to jest mi, moja porodica, moje kuće, pa onda šta nam, gde idemo? Jel idemo na planinu? Ok, koliko dana ostajemo? Sedam ovako pantalona, sedam ne znam šta nam je potrebno, sad kako su stariji to su mnogo manje preslake. To sa Petrom, te stalne selitbe i to kako smo imali, onda sam sa njom shvatila kada smo na jedno letovanje otišli, ona me samo pitala kako smo izašli iz aviona, mama, mi sad ovde živimo. I onda mislim da je zapravo ta selitba koju smo mi često imali, nismo bili ni svesni kako će to uticati na njih. Bogdana ne pominjem, ovoj priči ima samo dve godine i još uvek je bebać. Ali po Petri stvarno vidimo to neko odrastanje u inostranstvu i vidimo to malo drugačiji model ponašanja i vidimo to da je stvarno dete iz vidi se da živi kao preko. To je da je navikla da se seli, da je to ne pripada teško. E, između njih je manja razlika nego između tebi i tvoje sestre. Znači, sve su šanse da će Bogdan biti jednog dana neko ko će se sećati šta mu je Petra radila. Ja pa ne znam, zato što oni su kao blizanci. Razlika je godinu i 10 meseci i Petra uopšte nije bila svesna perioda kada je bila bez brata. Od starta, ona imala godinu i 10 meseci, još uvijek, mislim, to je baš beba, ove nije još ni pričala i onda znam da kad je to krenuo Bogdan, on od starta zna da je Bogdan tu sa njom u njenom životu.
Ali ima, na primjer, pošto imam te traume drugog deteta, to će svi mlađi razumeti, apsolutno. Skoro su neke automobilčiće vozili po kući i Petra kako vozi, ono, i stan. Ja sad gledam, ovaj mali stoji iza, čeka, ja poludela. Šta čekaš? Kreni. A Petra ovako se, crveno. Zeleno je, Petra, sad krenite. To je kao, i Petra kao, nije još. Čekaj, Bogdane, žuto, a on ništa, kao sedi iza čeka. To smo mi, druga deca, večito čekamo te starije i oni su naši bogovi i uzori. Čekaj, uz oca vrhunskog sportistu i majku koja je završila sportsku gimnaziju, pa to nekako izgleda da će ići tim putem. Pa za sada ide tim putem jer smo prosto okrenuti ka sportskom životu. Petra ide na utakmice od kad je bila beba, Bogdan isto. Onda kad odem u pozorište, onda imam problem da ne deri se Uroše, bravo Uroše. Ne, znači sad smo u pozorištu, sad sve kontra, otprilike. Tako da Petra ima tu kulturu navijanja, vrlo. Neka se bave čime god žele. Za sada smo imamo samo lopte po kući i prosto to im nekako dobro ide. A i mi smo svi to, da kažem, sportska familija. Volimo sport. Milošu neću ne da pričam o njegovim uspesima i njegovom talentu. Ali ja kažem da imaju 1% tatinog, bit će super. Jednog dana kad odrastu i, na primjer, ti kažu želimo neko od njih dvoje da se bavimo glumom, ćeš primeniti recept tvoje mame svakog dana donositi nove brošure za neki novi fakultet koji je srodan glumi. Veruj mi, psihologija. Ali mama, što ću raditi sa psihologijom? Ne znam, samo nemoj glumu. Kao, nemamo nikoga iz glume. Pa ne znam. Ja sam malo tu... Ja verujem da svaki posao ima svoju težinu i svaki posao je težak na svoj način. Ono što se glume tiče, što mi mislimo, ti si taj koji je odabran, ti si taj koji je poseban, to vam nekako na fakultetu to stalno govore. Pa onda mi smo plaćeni da se super provodimo. Mislim, mi se na tim setovima stvarno divno provodimo i na ovim probama. To možda bude proces ovakav onakav, ali ja nemam direktora iznad glave, papirologiju koju moram da završem, to prosto nije toliko stresan na drugi način. Ali imam tu slobodu da mogu da kažem šta hoću, da je čak i poželjno da se kaže sve kako se osjećate za ovaj posao. Tako da ima gluma, stvarno je te i, da kažem, i dobre i loše strane. Ja bih rekla više dobrih nego loših i svoj posao obožavam. Tako da ako je talentovana, apsolutno je želim da ide stopama kojima ona želi, samo da je talentovana za to. Ništa drugo. Da ćeš, čerko, kako je divno. Daj da te vidim. Ajde, daj mi kao galeba. Nema šanse. Gde je lopta? Uzmi loptu. Bićemo surovi. Kao. I čerko, nek ti je sa srećem, bit ćeš 9 sati u hladnom bazenu. Da, u hladnom bazenu, dovde. Od prilike. Da. Pa dobro, pa to su. Ali opet, i u tom hladnom bazenu imamo sto jednu anegdotu. I na planini kad snimamo isto. I Vojnu akademiju kad smo snimali, kogod je to bilo naporno i teško. Opet ostaje to nešto, ta neka lepota posla, stvarno. Ali je bilo zanimljivo zato što si ljudima bila neobična na setu. Bila si u podmakloj trudnoći. Da, imala sam razne faze. Imala sam sa Petrom da sam bila u petom mesecu trudnoće kad sam trebala se skidam u donji veš i da imam scenu, neku polu nagu, gde su me oni svi ubeđivali. E, ma ne, vidite se ništa. U petom mesecu. Peti mesec, ja sad gledam te snimke. Ja imam stomak. Mislim, to se vidi. Veruj mi da se to ne vidi uopšte. Prvo, ti to imaćeš vezano ovde i onda to kad otvoriš, kao svi će da gledaju grudi, jer kao ja sam, trudna i imam velike grudi, potpuno razumljivo. Sad kad gledam te snimke, to vidim da se sad nešto vrti po Instagramu, nešto ja kao s nekom facom, stomak lep. Ali kao izgledam ko bucki neka. Da, imala sam te faze, imala sam faze da se izmuzavam i šaljem mleko na taksi. Kad smo snimali Vojnu akademiju, imala sam faze kada sam radila van telesne oplodnje, pa ne uspela je, pa onda dolazim tako rasejana. Imali smo svakakve faze. Imala si fazu da si na jednom snimanju u podmakloj trudnoći skakala, a onda kad ti donesu stolicu, ti se tek onda setiš kad kažu možda da sedneš malo. Samo da malo sedneš na 5 minuta. Pa da, zato što sam imala tu van telesnu sa Petrom i onako sam jedva, imala sam 5 van telesnih, to je peta je bila uspešna sa Pekom. I onda sam, valjda to prva kada je bila, pa nije uspela, kao dobro, okej. Druga, dobro. Treća, sad je već malo. Četvrta i onda na kraju sam već više, mislim,
ni blizu kako ljudi, kroz što ljudi inače prolaze. Mm-hmm. Meni je to samo bio period od godinu i po dana, dve godine, to ljudi imaju, to znam kako sam ušla u kliniku po 10 godina, 12, to su ozbiljni problemi, ozbiljni, mislim, psihički. Mm-hmm. Te žene stvarno moraju da budu mnogo jake i stvarno se bore se i sa tim hormonima, sa svim tim. Ja sam taj neki ko vanredna škola, na godinu i po dana, čoč se mi malo kako ide ta muka. I onda nekako idem, tako sam išla verovatno iz toga, dobro, sad ako treba da uspeće, jer sam već na kraju bila, ako mi nije suđeno, šta da radim? Mislim, nije mi suđeno, bude majka, usvojit ću dete ili ne znam, smislit ću nešto i to je to. Imaću ga ovako ili onako. Pa mi je odatle ide to, jao, da, ipak treba sedam. Dok sa Bogdanom nisam znala, sam trudna 3 meseca uopšte, prva 3. Jer kao, nama je Petra bila van telesno, to kao nije bila šansa da ja zatrudnim prirodno. Tako da sam 3 meseca imala, 3 meseca sam bila trudna, kao što meni, kako to nisam još dobila, kao šta je, nešto sam malo napeta, ne znam zašto, ježim se, ja kad sam trudna stalno imam to, stalno se ježim. Sam otišla, kažu, vi ste gospođo, 3. mesec, rekao, aha, dobro, okej. Si osjećala pritisak u to vreme kad su bile neuspešne van telesne? Pa sećam se da sam bila jako, mislim, to su faze, to je potpuno normalno, mm-hmm. Meni nekako kroz život sve dolazilo i prosto to, ja sam, sve mi je išlo, šta god da sam, mislim, u mojim sferama, koliko ja želim da mi je to prihvatljivo. I onda sam ja mislila da ta vantelesna, pa dobro, kao to je sad taj put, ja ću sad to jednom, jel tako, jedan, pap, dete, ćao, doviđenja, prijatno, i da izađem. I onda kad se to prvi put desilo, ta neka niska beta, pa kao sačekajte još 2 dana, da vidimo da će, pa ništa, 2 dana, kako, čekaj, stane, kako meni nešto da ne uspe. Pap, ništa. Pa onda druga, neću gledam test, vi mi samo javite da li sam trudna, nisam trudna, javili savjet, opet vam je niska beta, opet morate vidite. Ja, evo, povećala se beta, pa 3 dana kasnije, opet ništa. Pa onda sam imala i pobačaj. Pa sad, to su sad razne faze kroz koje se kao žena prolazi. A neko nikad nisam klonila duhom, stvarno. Aha. To mi je nešto usput. Ja sam bukvalno na kraju tu van telesnu tako usputno radila. Gde se sećam da odlazim kod moje doktorke, da mi ona kaže moraš da sedneš, moraš da se smiriš, ne možeš da ideš na 62 snimanja, da budeš 9 sati u bazenu, da urodiš ovo, da urodiš ono. Sve reka, ali to je jedini način kako ja mogu psihički da preživim. Jer ja ako sedim kod kuće, prvo onih 10 dana kad mi urade van telesno od ležanja moji kod kuće 10 dana, kao da sam bolesna, a u stvari ste potpuno zdravi i onda čekate nešto tih 10 dana, onda se ne uspe. U stvari taj strah od neuspeha je u stvari to. Ključ. To. Nekako nikad nisam klonila duhom i uvek mi je bilo, ja moram paralelno da radim stvari i stvarno sam se trudila na kraju, na poslednjoj toj vantelesnoj, da bude mirnija, iako sam imala saobraćajnu nesreću, pa sam imala 2, pa mi je ostalo 1, mislim Petra, ali mislim to su nekako sve stvari koje, ja to tako, udarila sam auto, prošla kroz šofer šajbnu, izašla sam napolje, izlazim čoveku, urlam na njega, sad ako nisam trudna, kao sad si gotovo, on kao jao, izvinite, molim vas, jer on nešto naglo zakočio ispred mene. Na autoputu ispomuje telefon i savio se. Ja sam bila u smartu, nisam mogla da zakočim tako brzo, kuće, sve. Ma, mislim, bilo je lepo i veselo. I onda sam otišla i kao, eto, jedno imate, sve okej. Okay. Jedno bebo se izgubila jedno. Kao poslednju udarca. Pa kao ostala je Petra, pa da, kao ostala je Petra, kao sve je super, sve je dobro. Tako da je meni to na kraju, sve mi je to nekako, ja mislim da to sve tako treba u životu, to, kroz život, da to je tako mi upisano, ja to verujem u to. I vantelesno si radila ovde, a ne u inostranstvu? Ja sam ovde, da, radila sam i u inostranstvu, radila sam i ovde. Ova koja je uspela je ovde što? Da, 3, ovde sam 3 i tamo sam 2, da. Pa ove priče će mnogo značiti raznim ženama koje gledaju, a koje su u situaciji kao ti tada. Pa da, ne, ja kao opet ponavljam, to su strašno stresni periodi za ženu, a onda ono jedini savjet koji stvarno svim ženama mogu da kažem da ne govore nikome ništa. Aha. Jer od tih pitanja konstantnih, dobronamernih, ja znam da mene drugarica kad zove 9. dan, a 10. dan mi je beta, ja znam da ona iz želje da to uspe, ona mene zove, ali meni je to takav pritisak bio. Tako da mi je samo, eto, savjet svim ženama da samo prvenstveno ne klonu duhom, to je pod broj 1, moramo pozitivno kroz sve to, jer je to jedini način da budu uz partnera ili sad to se radi i bez partnera, kako god, da li sa nekom osobom koja je jedna osoba da se izabere i to je to. I sami kroz to i nekako da nađete neke vaše ventile, neku vašu sreću koja je u tom čekanju i bit će, mora da bude. Znaš šta, apsolutno se slažem sama sa sobom na kraju prošlog segmenta, ti moraš da počneš da se baviš motivacijom i govorim. A pa dobro, pa evo, eto nove ideje. Da. Ne, pa ja sam imam motivacijom i govorim sa prijateljima, da.
Mora da je lepo imati tebe za prijatelja. Ja ne znam, to morate njih da pitate, ali meni je prelepo da imam moje prijatelje za moje prijatelje. Vidi, ja znam da si ti odgovorna osoba, ali da sam te ja zapričala. Ovde postoje ona dva monitora. To je možda vreme da odemo tamo, da nas otprete, da vide zapravo gledaoci kako izgleda kad iz salona sediš u toku predstave i pratiš kad je tvoj trenutak da izađeš na scenu. Možda nam je trenutak da obiđemo malo scenu. Možete, da, izvolite. Da, velika scena Beogradskog dramskog pozorišta, skoro renovirana. Moje matično pozorište, da. Da, u ovom istom pozorištu si imala sreću, na primjer, i kažu da je bila mnogo smešna scena. Da si se Mileni Dravić svaki put predstavljala kad dođeš na Haraldimovu predstavu. Svaki put. Da li je moguće, gde je tu ego? Ne znam. Mlade glumice. Ne, i dalje bi se upoznavala. Zato što ja mislim, ja sam svaki put mislila, ona je toliko velika glumica. Ja se njoj divim i dan danas. Mislim, meni je ona jedna od naših prvošmirantkinja kakva nema. Predivna, duhovita, dobra, pretalento. Mislim, sad glupo je i ja da pričam uopšte o Mileni Dravić. Ali sam se ja svaki put upoznavala sa njom, da je ona meni na kraju rekla, sine, jel ti misliš da sam ja dementna? Ja kao, pa ne, nego... Mislim, meni je neprijatno, vi ste za mene velika, sad ćete vi mene pamtite. Ali, sine, igramo predstavu već godinu i pol dana. Da li stvarno misliš da te ne pamtim? Još mi zviždiš iza, pošto ona imala scenu da ona zviždi. I sjećam se da je Milan Karadžić, reditelj, tražio od nje da ona nauče da zviždi i ona je to prihvatila, taj zadatak, i ona je to vežbala. Sjećam, jednom sam prolazila pored njene garderobe, ja kao, jao, izvinite, Jelisaveta, kao, ona je već... Kaže, sine, je rekao, pa mislim, ja znam da zviždim, mislim, da mi je neprijatno. Ja, što, rekao, što učite, zviždite, dajte vi kao ovako, a ja ću kao iza scene. I ona, jo, sine, pa desi ti. I onda ona mene zvala zviždu ko sam. I onda je to bilo, je rekao, sad sigurno zna ko sam, ja ipak zviždim iza scene. I tad sam prestala se predstavljam. Ali da, ceo proces je bio vrlo mučan za nju, jer sam se svaki put upoznavala. Ti si ona što zviždi na utakmicama košarkaškim? Ja sam ona što zviždi i urla. Impostacija dobra, grlena, nije grlena. Tako da, da, naučila sam da zviždim. A je li imaš uzbuđenje svaki put kad izađeš? Evo, večeras ćemo emisiju završiti aplauzom posle predstave Laž. Kako izgleda kad se klanjaš? Pa, uglavnom, mene Miloš, kolega moj Biković, zeza stalno i vidjet ćete da ću ja se jako da se smejem na sceni. Jer imamo taj poklon i ja uvek zaboravim da li prvo kad izađemo se poklonimo jednom, pa onda pojedinačno i onda svaki put sam ja u tom nekom polu koraku, a onda on mene zezva sad. Onda ja krenem, oni se svi poklone, onda se ja klanjam sa njima, tako da nadam se večeras to neće, da mi to neće prerađivati. Ali da, sa dva klasića igram. Ide se sprema, ja, mi ćemo dočekati da vidimo kako izgledaš u kostimu i slikat ćemo malo u toku šminke. Izvolite. Dobro, to nije kostim. Kostim ćemo otkriti tek kad budeš izašla na scenu. Da. Ajde da uđemo. Ajde, izvolite, ovo je moja garderoba. Kažu da si bila jako dirnuta kad si dobila 2013. Zoranov brk u Zaječaru, zato što imaš nagradu koja nosi ime glumca kome si se divila od uvek. Apsolutno. Meni je Zoran Radmilović uzor bio i to je neka vrsta komedije kako ja... težim i vrsta glume koju se ja divim i ta neka sloboda u celom tom izvođenju koje on ima i cela ta neka starija garda. Toliko su bili svi duhoviti, toliko su bili, da kažem, glumački bezobrazni da se Andrija Kuzmanović i ovak zezamo. I šta su sad oni nama ostavili? Kad su sve ovo, kad su toliko bili bezobrazni u kadru, šta sad mi da radimo? Od bate životinje, to sad stalno mi šaljemo... te klipove između sebe, Rade, pa nema, to je plejada potpunih, sad ajde da ne kažem, ludaka glumačkih, ali to je neko drugo vreme i to se, kažem, mi se uvek zezamo, kao šta sad mi da radim? Najveći kompliment koji mogu da čujem posle emisije od osobe koju sam intervjuisala je da mi kaže, da, to sam ja. Jel misliš... To je to. Jel misliš da ćeš moći posle ovog razgovora da odgledaš emisiju i da kažeš, e da, to sam ja, predstavila sam se gledalcima onakva kakva jesam? To sam ja. Da, to sam stvarno ja, to što smo imali na fakultetu. Ja sam Jelisaveta Orašanin i tu sam. Ajde, iz početka nisi dobro rekla. Tako da,
Sad sam stvarno Jelisaveta Teodosić i tu sam. I nemam više vremena, stvarno, a ni snage da se nešto foliram, da sam neko drugi. To su nekako, život me tako prosto naučio. Uvek sam bila prirodna i vesela i to mi niko neće ubiti niti oduzeti. I moram da ti kažem, dokazala si danas da živiš kao sav normalan svijet. Tako je, hvala, nadam se. Hvala ti. Hvala ti mnogo. Uživajte Odem da glumim. Na predstavi, idem da glumim. Misliš da sumnja? Pa ja. Ne znam. Ne znam. Ne Čak mi se ide. More. Opatija. Dalo su terapija. Nisi ti bolestnik. Nadam se da si napriti lepo kao mom sam. Pa bit će bolje. Če si mnogo vidiš? Ako se vidim u Zagrebu, da se nećem s nekim poslovnim pakademijom. Verujete. Što meni bi verovalo, pa nikad nije ne važi. Oče.